Ja sam ga pišao. Što šapućeš? Pa da me ne čuje. Možeš letit, bolan, imaš moći. Vi stvarno letim. Svi ja uigram, znaš. Ja sam vila. Dođi vam, dođi na mene, dođi na mene. Nemoj da umriš. Od sklon se od mene, retarde. Dobro, nije Marko killova, ne može biti bolje od mene, Marko. Ubite Marka! Kill Marko, please. Znači, 4 je plant. Znači, nemoj zaboraviti. Znači, 7. Sova. Karaktera. Ne, Sovoban. Uzmi onog što leti, ba. E tu. Inače, ja sam ti prvo u Valorantu. Iš Prahe, Deutsch. Engleski, onaj. Bosanski. Iko. I'm YouTube. He has 1 million subscribers. Svegan. Please speak with mic. Buy a mic and then play Valorant. Loj, loj, znaš koliko, nema ni dva, jel to? Nema meta, Chris. Gdje li vam, ili smo svi? Dođi vam, dođi na mene, dođi na mene. Sakri se. Nemoj da umreš. Ma sklon se od mene, retarde. Pa, znači dođi do tebe. Pa dobro, ne moraš biti ofiran, bukvalno ono. Možeš letit, bolan, imaš moći. Vi stvarno letim. Isti stvar. Mjerda, ne uzme puške da ne umremo. A što ti bih svi uigra? Ja sam vila. Ja sam vila. Reci. Kako ti mene ubio? Kako ti mene možeš ubit? Nisam to ubio, da lik sljeđa. Aha. Osno, viš kako ih dolazi, ja da smo još držim. Ja sam dolazi dan ja ubi. Ja sam kod odazvi. Ne, uzmo me. Ti si uzeo bombu. Da. Planta ćemo je ti. Znači 4 je plant, znači nema zaboraviti. Znači 7. Aj plantaj, plantaj ovdje. Ali ja sam... Dođi vam, dođi tu plantaj. 4 čuvaj. 7 čuvam. Šta tebi 7? No šalim se. Ubio sam. O, bravo. Pazi. Ko ima aimbot jebot. U, ja sam pravi jeb. Kad dan imaš kilo od mene. Poz, če, ovo je na našem priču. Majstore. Majstore. Jesi ti naš? A jebo mu pas, mati. Koji sam pravo, ne vjerujem. Jako sam pravo. Neee, vila. Zašto si umrlo, Vilo? You speak Bosnia! Vidi, mine stavio, vidi. Vi kako Vila leti je. Ostajem sve... Ubio sam ga pišao. Što šapućeš? Pa da me ne čuje. Može Marko više kilo od mene. Imam 4 kilo, hoću. Imam 6, ne može Marko imat više od mene. Ne. Marko. Kako ti prodine sto ne skillova? Bukvom nikom ne čuvaju vam. Ne. Ne, Dani, ne. Ovo je neki žešći noob, čim ih ja ubijam. Dobro, nije Marko killova, ne može biti bolji od mene, Marko. Jebom se ti, to jesme trzno. Neće Dani upazu, jer će ga svi dodat u svoje igre. Nije. Pa ne baš zbog tu, neće upali. Ali te upalim ja, gledate Danija. E, tako. Sam tra... Ja šef screena. Samo bi što bilo loš kvalit i tebi i mene. Ali eto. Opet live-a. GG. Ne, Marko! Ne, stigo me u kilovima. Imaš moć. Bacaš nože koji one-shota. One-shotaš ih onim nože. Samo ga jednom pogodiš. Nisi namjestio. Koji isti pro. Sad sam namjestio. Zate koliko je moć. Eee, dobro skontu. Onako vodimo 11-0. I onako ćemo izgubiti, ajde. Jesi im živ, nisi? Ne, dopće Marko kill. Ubite Marka! A smo da pobjedi. Ubite Marka! Kill Marko, please! A, ne, Marko jedini. Ubite ga, ubite ga, ubite ga, ubite ga, ubite ga, molim vas. Ne, moj. Ubite Marka! Ne, ne, ne! Dobro, dobro, shitim. Ima shitim, hajde, ubite ga, ubite ga. Što me zviš, man? Pa zviši, čime više kilova, sad nam je 12-12. Ne si se to ubio! Lik ubio 2 kilo. Sad ga neću ubiti. Ubi ga. Jebu moja ma. Ubi Marka. Ne, nemoj kvapio. Ja im imam od njega izgled. Kvapću.
Ne, ali dalje ima još i kilo od mene, ne. E sam ja jedin koji trebamo čuvati, ali idem rushat. Pa, idem ja. Au, jeben si ti. Čuo sam ja za tebe. Ja na trojicu krenu. Ne, dobro je ni Marko. Don't let Marko get kills. Zašto je Marko i dalje živ? Prime distrag na Marka. E, njega hila jebem ti mater Marko. Umri Marko, umri jebem ti. To, shit on Marko. Klepu te malo, shit on, shit on. Čekaj, na šta klikam? Shit on Marko. Leti Vilo, leti. Ubio me dok sam Ne, zašto smo pobjedili? Znači, zašto smo pobjedili? A šta ti si htio da budeš bolje od Marka? Pa! A šta? Marko me, neću igrati, neću ovim. Oduzmite mi ga.